banki, tri banki ima. Koliko imaš, 30 godina? 29. Rana. Sad 30 u decembru. To je pun kurac, pura, znaš. Šta mi pričaš, te već se razveo je. Sastav od kostar kiša, bro. Dosta je to, dosta je to. Kad ćemo te žen, čo mi jeba? Kaže, Bugerman, moj stari igra. Razveo sam se, brate moji. Stvarno? Da, brate. Ja sam se razveo pre 3 godine. Nemoj zajebavat. Pa ne, pa ja ne mogu, brate, osjećam se sebično. Nisam to nikad rekao. Kako nisam, ja ti imao sam ženu, brate, živo. Nisam to nikad rekao. Znaš gde je Belville, brate? Ko? Belville kraj, na Novom Beogradu gore. Živeo sa ženom, brate, i bilo sve full, ono. I jebi ga, ja sam razbolao i niste odotrpio na te moje probleme i ono. Kada ti je bilo? Pa svašta, ono. Znaš da pomalo. Tiha. Pa psiha otišla u đavola i onda otišla na čuku, pa želudac i eto ti to, to i dan danas. I onda ne mogu ja da usrećim ženu sada, jer ja ne mogu sebe da, znaš, sebično mi malo, nisam taj fazon, ono, boli mu. Bolje mi da budem sam i da radim na sebi, dok sebe ne sredim, neću se ženim. Jebiga. Nešto meni je ovde čudno. Ali lepo iskustvo. Svako iskustvo je dobro iskustvo.